E, nećeš. Svaku jebenu noć, bre, ti sediš ovde, piljiš ovo sranje glupo. Sad ću da ga sklonim što dalje od sebe. Evo sad da ustajem, da sklanjam telefon, mislim, raspadam se, brate, pet noći, čuj, pet noći, pet godina, nisam spavao kako treba, plus sam danas radio osam smena, plus sam sad sašio tri piva. A ne mogu da ustajem, bre. Ajde ovako. Ajde ovako, nek bude tu, samo da mi nije pred očima. Ajde bre, ne mogu više, gledam u ekran, počeo mozak da mi preljeva već i od informacija i od sadržaja i samo da pišti i da igra i da šareno i brate, lobanja mi nabubrila, naće me jednom s eksplodiranom glavom, a iz lobanje cure poslednja sezona Peaky Blindersa, Instagram Elene Kitić i fail kompilacija april 2019. Ne, dosta gledanja u ekran, lezi tu, ćuti i spavaj bre jednom u životu. Ujebote, ali mi se piša. A gde, brate, sad da ustajem, nema šanse. Ma kakvima ne dolazi u obzir. Jo, brate, znam sebe i svakako ću morati da ustanem. Samo ću izgubiti još sat vremena sna jer ću se prevrtati po krevetu i neću moći da zaspim. Prvo jer mi se jebiga piša, a drugo jer se bojim da čak i ako zaspim da ću se upišat dok spavam. A buras, koliko me mrzi. Ma nema šanse. Ma jok. A i nećeš se javiti upišati, to samo tripuješ, jer si pizda glupa, jer ti je telo pizda glupa i, brate, telo je baš ko žena koja zvoca ili razmaženo dete i čim ga malo nešto boli ili mu nešto fali ili mu nešto treba ili je gladna ili je žedna, odmah urla na sav glas, druže, ej, ustaj, druže, ja imam potrebe. Ne dolazi u obzir, neću ja više polođivati svom glupom telu. Telo je debil. E, a mozak je već nešto drugo. Kao telo je savršena mašina, ne, mozak je savršena mašina, a ostatak tela je retard koji stalno kuka. To što ti se piša, ne znači da će se upišati. Čak sigurno nećeš, jer mozak ne da. Kad se telo retard opusti i oklembesi i zahrče, mozak siroma i dalje radi, i dalje rmbači, i dalje vodi računa da tvoje glupo telo ne padne s kreveta, ili da tvoja glupa ruka ne sruši lampu, ili da tvoje glupe noge ne krenu da trče kad počne u snu da te vijaju kerovi kauboji koji pričaju makedonski. E tako isto kad telo glupan zaspi, mozak stisne taj neki glupi mišić kod bešike ili šta je to već, taj neki čep i ne da mu da mrde i ti se lepo ne upišaš. Lezi i spavaj. Mada. Da je mozak savršena mašina, možda baš i nije. Juče sam jeo supu daljinskim i to sam skontao tek kad sam počeo prebacujem kanale kašikom. Pa onda ta paraliza sna i evi ga tu mozak načisto pobrljavi, probudi tebe, a ne probudi tvoje glupo telo retarda i još onda da bi te smirio ubaciti demona paralize sna, bravo, super. Samo umjesto demona u ćošku sedi doktor Nestorović i peva himnu Svetom Savi glasom Ane Brnavić. A da bre, i mozak je debil, sam i to, ne samo debil, nego baš ono govnar. E, vidiš šta sad on meni radi? On sad mene tera da razmišljam o tome kako mi se piša i zbog toga mi se onda samo još više piša. Pa ko te plaća da me sabotiraš, mučko, džubre? Ne, pa neš ti mene zajebavati. Pa ko da ja ne mogu da razmišljam o čemu ja hoću? Gledaj sad, ovo vidi, sve što treba je da skrene misli, razmišljam o nečemu drugom, prestaće da mi se piša i zaspa. Skreni misli. Misli o nečemu drugom. O nečem smirujućem. O nečem prijatnom što će da te opusti. Zamisli jedan vodopad. Stvarno, vodopad. Jel da, vodopad. Da zamislim kako fino klizi voda u snažnim mlazovima niz njega, jel da? Kako milioni kubnih metara vode uz stresak i olakšanje padaju na dno i nastavljaju mirno dalje da teku bez prepreka i zadržavanja. A ja sam imbecil, bukvalno. Ajde, stvari, samo lezi mirno 15 sekundi i zaspaćeš u čemu god razmišljao. Nije ni bitno više, neš ni osetiti, samo ćeš utonuti u krevet i nema te. Samo lezi pola minuta i strpi se. A ne ako, brate, ne ako, šta ako utiče na zdravlje? A to sve unutra puno otrova, em ta tri piva, em nisam, druže, popio ništa što nema mehuriće zadnjih 9 godina, osim možda step soka.
i vinjaka i kruškovca i onda jedno kad sam pio senf iz flaše, nisam imao, i mislim, nije sad ni bitno. Ti otrovi se, tu se krčka u telu, kontam zid, bešike, gori od kiseline, još verovatno apsorbuje sve to, pa se to vrati u krv, pa mislim, on ti krv celu noć puna vinjaka i fante, mislim, ja nisam možda medicinski stručnjak, ali sam siguran da nigde u udžbeniku za anatomiju ne piše da krv treba da bude puna vinjaka i fante. Čekaj bre, ja sam čitao, a ja sam negde čitao da neko tako umro. Neko, da bukvalno od nepišanja, bukvalno da neki naučnik neki, brate, neko, 100% brate. Ček da vidim, baš da vidim na Google-u. A ne, rekao sam. A roburaz jednu stvar da izguglam, neću buljiti u telefon posle 2 sata, nisam debil. Tiho Brahe, astronom, umro od nepišanja. Bio na nekom banketu, bilo ga sramota da ustane, jer je kao nepristojno i onda kada je došao kući nije više mogao piša, osim u jako malim količinama i uz velike bolove. Dobro, ovo je možda najodvratnija stvar koju sam ikad pročitao, čitao sam tweetove Nebojše Krstića. Bukvalno se začepio lik. Ko je bre bio taj lik? Šta je on otkrio uopšte? Ko je njemu? Šta je radio? Provalio neko kretanje planeta, dobro, mislim, šta još? I otkrio neku zvezdu. Dobro, duže, otkrio sam i ja jutros čarapu na plafonu, pa nemam članak na Wikipediji zbog toga. Ne znam, brate. Ja ne ustajem odavde bez obzira na ukupan broj danskih astronoma koji su kroz istoriju umrli jer ih je bilo sramota da pišaju. A ja, dobre, ta bešika, jebote, pa... Ona je napravljena da drži otrov. Pa nije od kartona, brate, mili, nego od nekog, ono, tkiva koje... Mislim, ne znam, nemam pojma, brate, od čega je napravljena, jebote, evolutivno tako drži otrov koliko treba, dok ga ne izbaciš. Ceo život puna otrova, pa valjda je stvorila neku otpornost, majko joj jebem. Ne razmišljaj i spavaj. Mada. Možda je evolutivno napravljena bešika tako da drži otrov, ali ne i da ga suzdržava. Si možda to mora cirkuliše, pa se to onda pročisti, a ako ne cirkuliše, onda se to tu napari od tog piva i te fante i začepi teko brahe, a sirotog, pa posle piša i kaplice. Si ima smisla. Jer pećinski čovjek nije mora da se suzdržava, što je, ja te živi u šumi, brate, ceo svet i njegove WC. Ne verujem da je sad ono išli likovi lovili mamuta i onda jedan od njih bude u fazonu, ju, momci, ja mi se piša, aj sednemo negde, naručimo kiselu samo do toaleta, da odem pa pićemo dalje. Si, ne verujem. Ali čekaj, ako je pećinski čovjek žive u šumi, što zove pećinski? Možda zbog onih pećinskih crteža, možda nije čovjek živeo u pećini, nego dolazio tu samo da nacrta nešto, srali mu da je ružno, jebi ga, pa se sakrivo, bilo ga sramota. Ili je stvarno živeo u pećini, a? A što bi bre živeo u pećini, vrete, jako je hladno u pećini, ako ti upadne neki medved, nemaš da ni bežati. Jedino ako stvarno ne radi ona fora, kao napraviš se mrtav, pa medved ode, a vrete, stvarno ne verujem u to, nije medved kreten, jebate, da misli da si mrtav ako se ne pomeraš. Samo se ne pomera celu zimu, vrete, 6 meseci, pa zna da nije umro. Znate, vidiš, možda medved samo konta da spavamo i ono, pristojan i neće te budi. Ha, eto, mi ga nabedili da je glup, on, klasične ljudske fore. A medved nas samo pušta da spavamo, brate. O čemu sam onda razmišljao? Nemam pojma. Nešto me je mučilo i sad se ne sećam uopšte. Koliko god me zanima sad šta me je mučilo i koliko god moj glupi mozak želeo da mi oteža da zaspim, izgleda se ne sećam. Izgleda sam konačno upao u udobnu, mekanu postelju zaborava i da konačno mogu jebeno da spavam. Tri pičke materine!